Ponovo smo u jutarnjem programu Radio Televizije Gračanica. Kao što sam već najavila, naša gošća jutros bit će doktorka Sonja Ilić, specijalista fizikalne medicine, ali ona ne radi samo klasičnu fizikalnu medicinu, bavi se i akupunkturom, ali i mezoterapijom. Jutros ćemo pričati o mezoterapiji, zato moje gošće želim dobro jutro i zahvaljujem što je došla i pored ovog virusa i pored svih obaveza koje ima pri Domu zdravlja u Gračanici. Dobro jutro vama, dobro jutro vašim gledaocima. Dobro nam došli. Recite nam, pričali smo nedavno o akupunkturi, o mezoterapiji. Šta je mezoterapija, pošto mnogi naši slušaoci ne znaju da ima neko ko, odnosno i gledaoci, da ko se bavi uopšte mezoterapijom ovde? Pa naši gledaoci su verovatno u svom svakodnevnom životu više puta čuli taj termin mezoterapija, ali iz estetskog ugla. Mezoterapija u terapiji bola kojom se ja bavim jeste minimalna invazivna tehnika gde ja koristim registrovane farmaceutske aktivne supstance u ampuliranom obliku i te aktivne supstance ubrizgavam, odnosno injektiram u patološkom području, odnosno daje se direktno u mezoderm kože. Lekovi koje koristimo prilikom mezoterapije su uglavnom analgetici, miorelaksansi, nesteroidni antiinflamatorni lekovi i vitamini. Dakle, mezoterapiju vi koristite samo da biste sanirali bol za sada, je li tako? Da, mezoterapija bola se koristi isključivo kod bolnih stanja. Zavisi od toga da li je akutna ili hronična faza. Uglavnom, sva bolna stanja, zatim degenerativne promjene koje mogu da zahvate koštano-zglobni sistem, zatim vanzglobni reumatizam, takođe lečimo diskus herniju, sportske povrede. Kod pacijenata koji čekaju operativni zahvat na kolenu, kuku, na taj način ih obezbolimo i dok su na toj listi čekanja. Znači, apsolutno sva bolna stanja koštano-zglobnog sistema. Evo, dok mi pričamo, vidimo i nešto što ste vi nedavno. Šta je ovo što upravo gledamo? Ovo je pacijentkinja koja je imala problema sa kolenima. Prilikom injektiranja uz bolne tačke koje palpacijom određemo, jako nam je bitno da uradimo dezinfekciju kože i to više puta, bukvalno kao da peremo koleno. Što se tiče te bolne tačke, sam ubod je minimalno bolan, odnosno zavisi od područja koji tretiramo. Tamo gde je koža deblja, tamo je i jači ubod i malo više bolnije, odnosno bol je minimalan za razliku od bolnog stanja koji pacijent trenutno ima. Koliko ovakvih terapija treba da bi se otklonila bol? Pa rekli smo, zavisi da li je akutna ili hronična faza. Ukoliko je akutna faza, dovoljno je od 1 do 3 terapije. To se daje na 7 dana. Kod hronične faze, pored, ispuštujemo akutnu fazu i onda kažemo pacijentu da se jednom mesečno javlja na produženu terapiju. Mezoterapija u terapiji bola je jedna metoda koja je vrlo efikasna i brzo donosi terapijski efekat. Razlika između, recimo, aplicirane terapije kroz intradermalnu aplikaciju i intramuskularne u tome što su naučno dokazali da se lek zadrži kod mezoterapije čak do 3 nedelja u organizmu, dok kod intramuskularnog čak posle 24 sata se, recimo, lek smanje na 10%. Ono što je interesantno da znaju pacijenti i da se ne plaše da taj lek se daje lokalno, znači ne ulazi u sistemsku cirkulaciju i na taj način smo mi smanjili alergijske reakcije, a pritom smo i zaobišli gastrointestinalne probleme. Jer pacijenti koji dođu obično su već sa nekom terapijom se predozirali, da kažem, i onda više neće da piju lekove i na taj način što im smeta mučnina, osjećaju tegobe, znači što se tiče gastrointestinalnog trakta, i kada im objasnite kako deluje lek koji se daje u mezoderm, onda oni prihvate, pritom dobijaju dobar efekat, čak preko 30% se obezboli od prve doze, od druge doze 60% i od treće doze 90% se bol umanji kod
znači pacijenata. Rekli ste da može da bude malo neprijatno i bolno, ali mnogo manje od onog bola koji pacijent osjeća. Koliko traje sama ta... Pa to su par sekundi. Znači, otprilike 5 do 6 tačaka bolnih se tretira, injektira i znači u vremenskom periodu to je neka bude minut da ceo tretman traje. Ono što se savjetuje posle tretmana pacijentima jeste da se 24 sata ne izlažu suncu, ne kupaju pretoplom vodom, ne idu u saunu, a ovo ostalo sve mogu svakodnevne životne aktivnosti da obavljaju bez bilo kakvih problema. Doktorka, do skoro se ovde upotrebljavala samo klasična medicina. Vi ste najpre i, kao što sam već rekla, akupunkturolog, radite i akupunkturu, a sada i mezoterapiju. Da li su to naprednije, da tako kažem, grane te fizikalne terapije, u stvari uopšte terapije bola? Pa znate kako, ja imam običaj da kažem mojim pacijentima kada im fizikalna medicina i agensi i elektroterapija vezano za fizijatriju ne pomogne, da uvek imam keca u rukavu. Tako da se trudim da pomognem pacijentima na sve moguće načine. Nekad im predložim u samom startu da krenemo sa mezoterapijom jer procenim da im je stanje tako da je možda bolje da ne gubimo vreme i da dobijemo što pre terapijski efekat i da obezbolimo to stanje. A nekad krenemo procedurama da ispoštujemo klasičnu medicinu pa onda krećemo jer i mezoterapija se svrstava u jednu vrstu alternativne medicine. Inače to je francuska škola, školu koju sam ja završila, to je profesor Lacoz u klasi profesorke Branke Marković u Beogradu i pre 2 godine sam počela se ovim bavim u svojoj matičnoj kući u Domu zdravlja Gračanica i ovom prilikom se zahvaljujem svojoj direktorki Mirjani Dimitrijević koja je imala poverenje i mojim terapeutima koji su mi bili velika podrška u celokupnom ovom znači programu kojim se ja bavim. Naravno. Tako da 2 godine unazad u Domu zdravlja Gračanica primenjuje se mezoterapija u terapiji bola. Naravno, bez podrške ne bi bilo ničega. Naravno. Ovo je obostrana korist i za naše pacijente i za Dom zdravlja, naravno, da imaju jednog takvog specijalistu. Recite mi, ono najčešći problem, odnosno veliki problem naši pacijenti imaju sa takozvanim petnim trnom. Šta je to i da li možete da tretirate petni trn mezoterapijom? Naravno, po nekoj statistici 70% populacije ima petni trn. Samo što se kod nekog manifestuje kroz to bolno stanje, a kod nekog jednostavno ostane neotkriveno ili se otkrije sasvim slučajno kroz neku radiološku dijagnostiku. U stvari, taj petni trn predstavlja kalcifikaciju znači koštanog tkiva i onda ono bukvalno kada pogledate radiološki snimak izgleda tačno kao petni trn. I pacijenti objašnjavaju da je to bol koji ih reže nožem. E sad, mezoterapija jako dobre rezultate daje u toj oblasti. Malo je bolnija, znači, injektiranje tog dela, znači, tog dela pete, ali opet kažem, čak ne 90, nego 100%, posle treće doze, 100% se rešava taj problem i to ne neki kratki vremenski period, nego pacijenti mogu biti obezboljeni čak i do godinu dana. Pa, ukoliko je to tako da je verovatno lakše izdržati kratku bol od nekih 5 sekundi, 20 sekundi, koliko to traje, pa onda nemati bol godinu dana, s obzirom da je to veliki problem, zaista. Slažem se. Znači, trebaju pacijenti da se ohrabre ukoliko imaju taj problem, da izdrže. To nije bol koji je nešto mnogo jak. Te iglice koje se koriste su veličine 3, 6 i 14 mm. Opet kažem, veličina iglice zavisi od regije koju tretiramo. To su znači iglice koje izgledaju, svi su videli kako izgledaju insulinske iglice, insulinski špricevi. To je otprilike takva iglica, znači to je minimalna i debljina i dubina koliko se ulazi u znači, mezoderm, tako da zaista nije toliko strašno kao što im se čini. Kako reaguju pacijenti na ovu terapiju? Da li rado prihvataju oni mlađi ili stariji? Pa znate šta, obostrano. Znači i mlađi i stariji. Imali straha tu? Pa ne.
Ne, možda ih je više bilo strah od nepoznatog, zato što nisu znali o čemu se radi. I onda kada lepo popričate sa njim, jer kada određujete mezoterapiju, radite isto kao da radite klasičnu medicinu. Ja moram da uzmem dobro anamnezu, ja moram da odradim dodatnu dijagnostiku da bi znala u čemu je problem i da bi znala gde da apliciram lek. Tako da kada dobro odradite svoj posao, pacijenti se opuste, imaju vaše poverenje i tako da za sada nisam imala nikakvih problema. Mogu samo da naglasim da pored znači, ovih mladi i starije mogu trudnici i dojlje bez ikakvih kontraindikacija da primaju terapiju. Za decu još uvek to nije registrovano zato što se smatra da deca su previše mala da bi imala neka bolna stanja. Ali ukoliko i postoji problem, samo se manje doze apliciraju i kod dece. Da još jednom pomenemo da još uvek radite i akupunkturu. Da, uporedo sa ovim bavim se i akupunkturom. Nažalost, trenutno je takva situacija u državi da mi je snabdevanje akupunkturnih iglica ograničeno, ali uskoro će biti to regulisano. Nadamo se da će uskoro i ova epidemiološka situacija da se smiri. A recite mi, mezoterapiju vi koristite sada u tretiranju bola. Mezoterapija se koristi i za neki, uglavnom kad pročitam mezoterapija, govori se o nekom ulepšavanju. Jeste, to sam vam na početku rekla. Moja specijalizacija je takva da se ja uglavnom baziram na bolna stanja, tako da je ovo neki novitet ne samo ovde u Gračanici, nego i u celoj Srbiji i na Kosovu. Mezoterapija, da, postoji mezoterapija lica, postoji čak i mezoterapija kose, ali moja je znači, oblast bol, tako da sam se ja usavršavala znači, za mezoterapiju, terapiju bola. Postoji li mogućnost da u narednom periodu možda radite i privatno mezoterapiju kada se ulepšavanja tiče? Što se tiče ulepšavanja, to bi prepustila stručnim licima, jer zaista nisam u tom svetu, mene to ne interesuje, ja bih više ipak volila da se zadržim na svoje specijalizacije. Doktorka, hvala vam na ovom gostovanju. Mislim da smo ispričali, da smo približili malo našim pacijentima sve ono što će ih interesovati oko mezoterapije i da će naravno rado prihvatiti i ovaj način lečenja. Ja se nadam, sve ono što ih bude interesovalo, što je do mene, znači mogu da dođu u Centar za fizikalnu medicinu pri Domu zdravlja, znači bukvalno na usluzi sam svim pacijentima, bilo da je konsultacija, bilo da je neka zakazana terapija, znači svima ću rado izaći u susret, jer ja sam se edukovala da bi zaista pomogla svom narodu. Nadamo se da će i tako da ostane i da ćete ostati ovde u Gračanici. Za sada da. Želim vam sve najbolje.